Pozdrav svima i dobrodošli u najnoviji unboxing recenziju. Danas, kao što vidite, Redragon Phantom Pro model K629CGO-Pro-M. Mehanička tastatura sa tri moda rada, znači kablovski, Bluetooth i onaj wireless 2.4 GHz, to imamo sve tu napisano lepo. 75% je format. Crveni dustproof prekidači, da li su Eutemu, koji li su, ne znam, ja, Chroma RGB. I pazite sad ovo, znači ovo sa strane nije još jedna tastatura ili neka ptičija perspektiva ove tastature, nego vi dobijate za svaki od ovih tastera ovde zamenske tastere i još dobijate ekstra dodatne tastere za Escape i za Space. Dakle, kao kod onih azijskih, onih EUSO tastatura, ove na primjer, pošto je i ovo Redragon isto, vidite kako je slično, znači imamo narandžasti Escape i Space, vrlo slično sve, samo što je ovo totalno drugačija tastatura u pitanju. Ali su čak i prekidači, ja mislim, isti, pošto su isto ovi crveni. Uglavnom, ajde mi da pređemo sad na pozadinu ove kutije. Dosta tu ima sličnosti, ali ja mislim da oni moraju da razdvoje malo po tim podbrendovima, čisto kako bi ono bilo neke razlike. Dakle, što se ovoga konkretno tiče, Phantom Pro, da li ovdje ima nekih dodatnih informacija, 84 tastera, Bluetooth 2.4, wired, RGB backlight, long life and durable mechanical switch, ali ne piše koliko onih miliona klikova, compatible with Windows and Mac OS, da, ovo ima dodatne one Mac OS prečice na sebi, dosta interesantno, i ima software, što je prilično dobro, ali samo za Windows sistem. Ok, ajde vidimo šta se nalazi unutra, pošto je pakovanje prilično bogato i mislim da unbox kao takav je jako dobar kod ovakvog jednog proizvoda, čisto da vidite šta dobijate za 9999 dinara, znači ova tastatura je možda jedna od najskupljih trenutno Redragonovih kod nas, pa ono, čisto da znate otprilike šta ćete dobiti za toliki novac. I koliko vidim samo u Computerland shopu, znači možete je pronaći, oni ovo i šalju na test inače, ali mislim ovo konkretno šalje Redragon Adria, ali to je manje više to, jel? Znači ovdje imamo iste one stikere kao kod onog Ire headseta i ovo isto vezano za uputstvo ili mislim ono kako koristiti tastaturu, znamo već. Što se tiče kabla, ajde da povadimo ovako ove stvari. Ovo je jedna stvar koja mi je prilično interesantna, kabel nije opleten. Za 10.000 dinara bih volio da vidim onaj pertla stil kabla, ali isto kao kod onog headseta, ovo je totalno tercijarna opcija povezivanja, znači nije čak ni sekundarna, nego varijanta ako nećeš wireless, ako nećeš Bluetooth, pa tek onda na kablu. Metar i po, ja bih rekao, sudeći da je isto ovako povezano, to jest smotano kao kod onog headseta. Mislim, sličan je kabel, samo je onaj bio malo više i bolje opleten. I pa jeste sad ovo, ovo mi se jako sviđa. Znači imamo ovaj pod uglom Type-C koji ide u tastaturu. Ako ste na Macu, imate samo Type-C konektore. Evo šta su ubacili. Samo Type-C varijanta, znači da ide sa Type-C-a na Type-C. Ako ste na PC-u, imate ovaj dongle mali koji je povezan Type-C na Type-A. I onda lepo povežete standardni PC, mada i danas na pločama ono, imate bar jedan Type-C konektor. I na kućištima isto. Ali opet, jel, ovo je konkretno za Mac rađeno, ovako, tako da imate direktnu Type-C konekciju, ne morate dongle da koristite za ovo. Dobra stvarčica. Znači to su se lepo setili da odrade, onda imamo zamenske ove switcheve, sad ćemo odmah da vidimo šta piše na njima, da ne moram da skidam one sa tastature. Znači, kaže ovako, piše Redragon Switch, interesantno, linearni su, dakle nema klika nikakvog, i imate ova tri pina dole, znači standardni onaj layout, imate onu vadilicu verovatno i ono za, to se nalazi ovdje otprilike, da, ovaj metalni i plastični deo, i ovaj plastični ne volim baš da koristim za kickappove, deluje mi kao da ću ih oštetiti nekako. E, ovdje imate taj zamenski deo za Space i za Escape. Sad sve zavisi kako vi želite da to konfigurišete. Tastatura se nalazi na ovom jednom sloju. Ovo vam je kao sandvič varijanta. Tastatura evo kako izgleda. Konkretno ne mogu sad da nađem tu u blizini nigde ovaj dongle, ali on bi se ovdje nalazio otprilike, to ću još do kraja ovog testa sve da prorađem konkretno. I ovdje imamo neke informacije, 700 mAh je baterija,
Viđao sam i veće, iskreno. I što se tiče ovih tastera, jako su lepo obrađeni. U smislu te neke završne obrade i tog nekog osjećaja pod prstima. I kao što vidite, ima command, option, control, option, onda ove neke oznake, ne znam ni šta to za Mac predstavlja. Ali su onako rudimentarne, nisu one sad, ne znam, ekstenzivne, da na svakom skoro tasteru postoji varijanta, ali ovdje možete prebacivati direktno ako je povezano sa Windowsa na Mac. Uz kombinaciju nekih tastera, nemojte mi sad ono tražiti da zapamtim koji je koji, ima previše informacija vezano za to. I onda dolazimo do posljednjeg ovog layera, ovo mi se jako sviđa, znači ovo svaka čast što su radili, i onda ovo opravdava konkretno cenu, jel? Zato što... I ovo bi koštalo isto neki određeni novac. Dakle, ovdje na ovoj tacni se nalaze dodatni tasteri i poslagani su baš onako kako se nalaze na samoj tastaturi, i vi onda možete lepo to sve da zamenite, da idete redom, jedan po jedan, da čupate i stavljate ovdje. I ovo vam je varijanta ako ćete samo na Windowsu da koristite, jer onda nema onih dodatnih oznaka za Mac, na primjer. Mislim, a ako vam se više sviđa ovako da vam izgleda tastatura, možete odmah čak i da vidite u startu. Ovo čak lepo izgleda, i onda stavite ovo belo i stavite Escape beli, ili prebacite ove narandaste varijante isto. Može i to, mislim, eto nekoliko kombinacija interesantnih. Nije da su bacili ono komplet onih svičeva, imaju i to odvojeno da se pazari, ali ovo ja još nisam viđao. Pogotovo kod tastatura kod nas, znači ovo im je stvarno pogodak. Ovo što su radili. Eto, tako, ja sad to neću mijenjati, meni se sviđa ovako kako izgleda, ali ovo je stvarno genijalno. Svaka čast za ovo. Ništa, idemo sad na dalje, znači na te testove, i uopšte evo ovdje se nalaze indikatori, znači za povezivanje. Ovdje vam je USB Type-C. Šta još imamo ovdje, prebacujete konekciju sa 2.4, gasite, to jeste za ovaj kablovsku varijantu, ugasite, i za Bluetooth prebacite na ovu stranu. Ovo je manje više isto kao na svim ostalim tastaturama kod Redragona, samo što je ovaj neki dizajn malo drugačiji i deluje malo kvalitetnije. Znači kao da ima neki, kako da kažem, aluminijumski kostur unutra, uopšte nije savitljiva, što je jako dobro, verujte mi. Dakle, postoji neki interni, neka šasija metalna koja sve ovo drži na okupu jako, jako dobro. I nema nigde onih vidljivih šafova izbačenih, možda kad se poskidaju ovi tasteri vidjeli bi se, tako da su ih jako lepo sakrili. Što se toga tiče, tastatura čak nije ni onako blago savijena kao što neke znaju biti. Ovo definitivno opravdava ovu cenu gledajući neke druge modele i poredeći ih sa ovim modelom konkretno. Znači ovako samo na prvi dodir, mada ja kažem vam ovo koristim već neko vrijeme kao i onaj headset, tako da sam se jako dobro upoznao s ovim modelom i mogu već odmah da vam dam neke ovako utiske. Stvarno je ekstremno brza tastatura i jako lepa i prijatna za korišćenje, i ja sam zaista prezadovoljan, ali ajde vidimo mi još malo tih nekih detalja vezanih za samu tastaturu u sljedećim kadrovima. Sezona fenomenalnih popusta na sve softverske ključeve je zvanično počela. Zavirite u opis ovog videa i tamo ćete pronaći specijalni VIPKEY SALE kupon kod koji vam donosi sjajnih 25% uštede. To znači da uz moj kupon Windows 10 Pro možete ugrabiti za svega 14 evra. Ako vam treba home verzija tog Windowsa, taj kod je još jeftiniji, svega 12 evra. Ono što je najbolje, jednim klikom možete oba nadograditi na Windows 11. Za ljubitelje Office paketa postoje dve ponude, možete pazariti sam Office 2019 za 42 evra ili u kompletu sa Windows 10 ključem, gdje vas onda taj Windows košta svega 10 evra. Dakle, pravac opis ovog videa za sve linkove i specijalni VIPKEY SALE kupon kod koji vam donosi tu uštedu. Ok društvo, kao što vidite, pronašao sam dongle, uspeo sam da povežem tastaturu sa računarom, bio je negde ono među ostalim donglovima, pošto manje više svi identično izgledaju. Ovaj do duše ima lepo onako izrezbareno Redragon na sebi, tako da može lako da se razlikuje od nekih drugih modela. I ovdje sam, kao što vidite, htio da stavim, da bude kao neko poređenje, pošto mi je bilo malo čudno, iskreno. Ovo vam je Redragon za neko azijsko tržište. Ne znam, mislim, odakle meni šalju ovi sponzori kanala. I USO brand na njihovom sajtu je Redragon, tako barem piše kod njih kao obrazloženje neko.
to jest da ljudi ne budu u fazonu kao šta je sad i USO, oni su stavili tamo, ok, i USO je pod brand Red Dragona. Ima jako puno sličnosti sa tastaturama, sa nekim dezenima, sa onim nekim tribal vatricama, sa donje strane, sa samim onim stopicama, gumenim i tako dalje. I primećujem jednu stvar, već neko vreme, znači nije samo na ovoj Red Dragon tastaturi koja je baš Red Dragon, ali i na nekim drugim modelima, isto od Red Dragona, u poređenju sa ovom, ova ima drastično jače RGB svetlo. Ovo je na apsolutnom maksimumu sada. Proverio sam, znači ako stisnem FN i ako stisnem ovo, samo ću ga ugasiti i onda pritiskam ovo, pa evo, već sam 10 puta pritisnuo i više, sad smo i na 20, jednostavno ne može jače od ovoga. Ja ne znam da li se ovo uopšte i vidi na snimku, ali ovo je preslabo, preslabo definitivno. Znači ovo je tastatura od koliko onda bilo, 28 evra, ovo je od nekih 80, skoro 90 evra. I velika je razlika. I verujte mi, prvo što sam mislio je da je ovdje situacija da na bateriji, verovatno je prazna baterija, međutim nije, napunjena je do kraja, probao sam i sa USB kablom, nema apsolutno nikakve razlike. Ja sam smanjio dodatno svetla u studiju čisto da bi se ovo vidjelo, ovo se sad vidi čak i prejako i jednostavno ovo mi je baš onako razočarenje što se tiče ovog Phantom modela, Phantom Pro. Znači za 10.000 dinara bih očekivao drastično bolju rasvetu, mada primetio sam da je baterija dosta malo kapaciteta, pa možda zbog toga se to radi na taj način da bude kao neka vrsta uštede. I trenutno sam u 2.4 GHz modu. Moram priznati, znači ovo mi je vrlo neimpresivno za ovakvu tastaturu. Znači to odmah da budemo načisto sa tim. Što se tiče nekih kolornih efekata, ovo sve jako lepo izgleda. Mislim, ovi tasteri bež boja stvarno onako deluje retro, ali samo da je to svetlo jače nekako. Mislim, ne znam kako su ovdje uspjeli, ovo je manje više isti brand. Doduše, kad gledam na kameri, ova svetla kao da malo trepere, a ova baš i ne. Tako da je možda neka drugačija modulacija tih LED lampica ili šta već, osvežavanje njihovo ili kako već. Znači ovo se baš ne slaže sa mojom kamerom, sa shutter speedom, ovo se malo bolje slaže, ali se ne vidi. E sad, kako mijenjate ta svetla, imate FN i page down i mijenjate efekte, ali ono fazon, mijenjate efekte koji se manje više ne vide, tako da ono, ne znam kako, jedino u mrklom mraku da snimam pa da se vidi nešto od ovih efekata, iskreno. Ovo vam je kao neki slajd vamo tamo, mislim morat ću da vam objašnjavam šta ja konkretno vidim ovdje. Ovo je kao neki vortex varijanta, ima otprilike 20 efekata što se tiče tih nekih predefinisanih. E sad, što se softvera tiče, ja iskreno ne znam da li ima neke mogućnosti da se programira drugačija boja, da se stavi na VASD ili nešto tako drugačije, zato što softver ne postoji za ovaj model, iako se navodi na kutiji da postoji. Znači imamo K629 tastaturu na Red Dragon sajtu, međutim to nije ova tastatura. Ovo je K629 CGO i ovaj model apsolutno nigde ne postoji ni na jednom Red Dragonovom sajtu. Znači ovo je neki međuproizvod, da li samo za naša evropska tržišta ili, mada opet nigde apsolutno ne može da se pronađe, i vi kad ukucate na Google Phantom Pro K629 CGO pronalazite samo srpske sajtove sa cenama. I ja nju ne vidim, znači, ni na jednom drugom sajtu. Tako da probao sam K629 software da stavim i bilo da je povezano Bluetoothom na 2.4 GHz ili kablom, piše device is disconnected i to je to. Čak mi prepoznaje ovu tastaturu i kaže povežite drugi Red Dragon proizvod kad je ova spojena, dok isprobavam software, kao taj software nije za ovaj Red Dragon proizvod, nego za neki drugi. Mislim, znači taj deo mi je smiješan i zbog te dve stvari ja generalno uopšte ne mogu ovu tastaturu da vam preporučim, zato što smatram da ima boljih, ali ovako što se tiče upotrebe, znači ako ste već dali 10.000 dinara za ovo, ja bih očekivao da ima neke pro mogućnosti, to joj je u imenu, zato ću dati bronzanu medalju za ovu tastaturu. Ali ako bi je koristili bez softvera i nije vam bitno da li svetli, što ne znam kako je moguće uopšte, onda je sasvim ok. Mada opet, ako ste Mac korisnik, ovo će vam se svidjeti zato što imate tu razne prečice dodatne za Siri, za neki multitasking, za search,
za još neke stvari i to sve koristite sa jednom od ovih tipki, ne znam da li je option ili command, pa u tom paru sa njom možete to sve da koristite na Macintoshu. I plus imate ovu varijantu, znači da prebacujete sa Windows na Mac layout putem tih tastera i još imate ovdje dodatno da povežete i do tri Bluetooth uređaja i jedan 2.4 GHz i onda sad ja ne znam tačno kako se to prebacuje, vjerojatno morate biti u tom specifičnom modu da bi to uradili, ali kad ste u Bluetooth modu možete se automatski prebacivati sa jednog na jedan od ta tri dodatna uređaja ili na ta dva dodatna uređaja koji su na Bluetoothu i onda svi mogu da koriste istovremeno tu tastaturu, samo će se njene komande prikazivati na onom koji je aktivan od ta tri. Tako da to je dobro urađeno, mislim to mi se dopada, ali one pro mogućnosti su zapostavljene zato što jednostavno nema softvera kod ove tastature, nažalost. I ono, definitivno šta mi eto pada u oči je da se ne vidi uopšte. Mislim, ja je jedva vidim sada, morao bi totalno da ugasim svetla da bi se išta vidjelo od rasvete. To je baš onako velik minus, dok ovo na primjer se vidi čak i kad bi svetlo bilo mnogo jače. Tako da ništa, ajde sad da uradimo neki test ono, kucanja zvuka, kakav je kad se kuca i to je manje više to za ovu recenziju. Mislim, ne znam šta drugo da vam kažem. Ja sam je koristio ovako, nisam htio jednostavno da zalazim u te detalje. Za normalnu upotrebu, ono, za kucanje teksta, za igrice je sasvim ok, ali eto, nisam ulazio u te pro mogućnosti i dok nisam krenuo da ono, baš radim recenziju do kraja i onda sam vidio da bukvalno nema ničega. Znači, više je kao neka ono, basic tastaturica koja ima dodatne te wireless mogućnosti povezivanja, ali ne možete ništa da koristite od ovoga. Sad, ja se nadam da će se možda pojaviti taj software negde, bilo bi lepo bar Computerland da stavi to na svoj sajt kao neki link, zato što ovako ne može nigde da se pronađe, pa eto preporuka neka za njih, ako možete kod njih to da pronađete, ako to budu uradili, onda će biti ok, makar software da se osposobi za ovo. Jer bi doneo mnogo mogućnosti ovoj tastaturi koje su ono neophodne da bi ona bila pro. Tako da, ništa, ajde vidimo kako se čuju ovi tasteri, ti Redragon crveni linearni i to je onda manje više to.